Ćao svima, ja sam Eleonore i dobrodošli u moj novi video. Danas za vas imam konačno novi deo Mystery Breakdown. Želela sam da snijem Mystery Breakdown za Halloween Week, ali prosto se nije našao dovoljno visoko na listi, bilo nekih drugih ideja i videa koje sam želela da snimim na kraju, tako da se to nije desilo, ali danas vam snimam jedan od filmova koji mi je bila moguća ideja za Halloween Week. Radi se o filmu 1922, koji je zapravo inspirisan romanom Stephena Kinga. Sad sam trenutno pod utiskom, pošto sam upravo završila Stephen King Mrtva zona, to je zapravo prvi roman koji sam pročitala njegov, ne znam zašto do sada nisam, ali mi se jako dopalo i onda sam vidjela ovaj film i bilo fazon, ok, želim ovo da pogledam, da vidim da li bi bilo zanimljivo za Mystery Breakdown. I ovo je jako jezi film koji je onako slow paced i nije baš klasična kao taj kao klasičan žanr koji inače obrađujem na u ovom serijalu, tako da ćemo vidjeti kako će proći ovaj film i ovaj Mystery Breakdown, ali možemo da počnemo. Znači, naš glavni lik jeste čovjek po imenu Wilfred James. Zvaćemo ga Wilf, s obzirom da je neko to malo lakše. Počinje film tako što Wilf piše priznanje zločina koji je počinio. I onda, kroz njegovo priznanje, mi saznamo šta se sve desilo. Uglavnom, on je živeo u jednom mestu u Nebraski, znači u Americi, i imao je farmu i veliki posjed na kome živeo sa svojom ženom Arietom i sinom Henryjem. Kako on kaže, u to vreme, 1922. godine, čovekov ponos jeste bila njegova zemlja, kao i njegov sin. Žena nije od samog starta njihovog braka volela taj farmski život i nikada nije bila uključena u ceo taj posao. Ona bi uglavnom sedala kući, spremala ručak, bila domaćica i također volela da šije, da dizajnira stvari. Njen san jeste bio da se preseli u grad, u Omahu, što je jedan od većih gradova u Nebraski, i da tamo otvori malu radnicu gdje će da radi kao šnajderka. To je bila prosto njena najveća želja. Vidi se da njihov brak nije dobar, nije savršen, da postoje nesuglasice između njih s obzirom da Wilf želi da ostane na farmi dok Arieta želi da se odseli. Arieta predlaže da je razvod najbolja opcija za njih u tom trenutku i kreću da raspravljaju šta bi sve došlo u taj razvod. S obzirom da jedan deo od zemlje na kojoj žive i koju obrađuju je zapravo Arieti, to je njen otac je dodelio njoj. Tako da bi ona mogla da radi sa tim delom zemlje šta god želi i ona želi da proda to. Međutim, Wilf želi da nastavi da obrađuje tu zemlju i da to ostane kao njegov posjed, tako da on nudi da on kupi taj posjed, na što se Arieta bukvalno nasmejala, zato što on nema novca da kupi taj posjed, pogotovo za ljude koji trenutno nude ogromnu sumu novca zato što žele da prave nešto na tom posjedu, pošto se nalazi u blizini šina gdje prolazi voz i bukvalno bi bilo savršeno da neka kao velika kompanija napravi nešto od toga. I također činjenica da će njihov sin Henry, koji je tada imao 14 godina, da bude sa njom, jer Arieta rekla dete mora da bude sa majkom. On ima samo 14 godina i dalje dete mora da bude sa majkom. Wilf je u tom trenutku zamrzeo svoju ženu, Arietu. I kako on kaže, u svakom muškarcu postoji drugi muškarac, stranac, koji će uraditi nezamislive stvari koje taj čovjek nikada ne bi pomislio da uradi. Njegov sin Henry je zajedno sa njim radio na farmi i on nije želeo da se odseli, on je volio život na farmi i ne bi mogao sebe da zamisli kao gradskog momka. On je našao devojku po imenu Shannon, zapravo u jednom trenutku ih je Wilf uhvatio zajedno u kao štali u ambaru, i tu je video savršenu priliku da dovede Henry na njegovu stranu. Počeo je da priča Henry o nesuglasicama koje njegova majka i on imaju i kako ona želi da se preseli u grad i kako želi da odvede Henry sa sobom. I onda je
rekao kako će biti odvojen od Shannon i kako neće moći da bude sa njom, što Henry naravno nije želeo, to mu je bila prva devojka, on je nju voleo i želeo je da ostane sa njom. Tako da su oni krenuli da kuju neku vrstu plana protiv Ariete kako bi mogli da ostanu na farmi jedan i drugi, kako bi Henry mogao da ostane sa Shannon i kako bi Wilf mogao da zadrži ceo svoj posjed, bez da Arieta proda njen deo. Zapravo Wilf pristaje da želi da se preseli u grad i Arieta je presrećna. Oni su to večer slavili, pili, zabavljali se i Arieta je bila presrećna zato što konačno može da se ostvari njen san i da zadnjih 14 godina koliko je provela na toj farmi može konačno da ode odatle zato što nikada nije volela život na farmi, nikada nije želela da živi na farmi. Međutim, Wilfove namere nisu bile tako bistre s obzirom da je sve vreme pravio zaveru sa Henrijem sa strane. Oni su želeli da je ubiju. To je po Wilfovim rečima bio jedini način. Iako je Henry više puta rekao, sigurno postoji drugi način, sigurno postoji drugi način, ne moramo ovo ovako da uradimo. Međutim, Wilf je rekao da je ovo jedini način. Ako je ubiju, ostaće jedan i drugi na farmi, zadržat će svoje posjede i Henry će moći da bude sa Shannon do kraja svog života koliko god bude želeo. Wilf je spremio noževe i kada je Henry video noževe, rekao je da li možda ne možemo da ju kao ugušimo jastukom ili da je ubijemo neki drugi način. Wilf je rekao ovo je najbrže i najbezbolnije da je ubiju nožem. Odlaze u njihovu spavaću sobu gdje je Arieta spavala zbog količine alkohola koju je popila, bukvalno se kumirala. Henry uzima jastuk, stavlja preko njene glave i ona se budi, kreće da se bori. Wilf je više puta ubila nožem i ovo postaje ogromna borba koja je jako uznemiravajuća za gledanje, moram da napomenem, i Wilf joj prerezuje grk nože i Arieta umire. Ubio sam svoju ženu. To je ono što je Wilf napisao u svom priznanju. Sljedeći korak jeste bilo da se otarase tela. Ono što je Wilfu palo na pamet kao dobra ideja jeste da se otarase tela tako što će da ga bace u bunar koji su imali na njihovom posjedu. Oni su bacili to telo te večeri, noći, u bunar i zatvorili ga. Zatim su se vratili u kuću kako bi mogli da očiste mesto zločina. Kako Wilf kaže, ubistvo je i posao. Morali su da bace dušek, posteljinu i to su sve bacili zajedno sa Arietinim telom u bunar kao i neke njene stvari kako bi izgledalo kao da je ona otišla. Tako da su uzeli par nekih njenih haljina, par komada nakita kako bi izgledalo kao da je ona u brzini pokupila par nekih stvari u žurbi i onda je pobegla iz kuće dok Wilf i Henry nisu bili tu. Sve te stvari bacili su zajedno sa njom u bunar, zatvorili ga i vratili se nazad kako bi očistili celu kuću i kako ne bi bilo tragova da se tu desilo ubistvo. Sljedećeg dana oni razgovaraju o tome da moraju da se prave kao da se ništa nije desilo. Henry priča kako neće da ide u školu par dana, reći će da je bolesan zato što će svi vidjeti da je nešto s njim. Shannon će prva provaliti da nešto nije u redu sa njim i da se čudno ponaša, tako da će ostati malo kući dok se pripere i dok nađe način da se bori sa ovim što se desilo. Dolazi advokat na njihov posjed, dovozi ga jedan komšija, prijatelj. On priča o tome kako je tu da se vidi sa gospođom James, to jest sa Arietom, kako su imali dogovor da se nađu oko ponude koje je ta velika kompanija imala da otkupi njen deo zemlje. I tada Wilf radi činjenicu da Arieta nije tu, da ne znaju gde je, da je pobegla, otišla, napustila ih. Ovom advokatu je ovo bilo jako sumnjivo zato što se radilo o ogromnoj sumi novca. Znači, nudili su i veliku sumu novca za to vreme i nije mu bilo jasno zašto bi pobegla pre nego da uzme taj novac, zašto nije uzela novac pa onda pobegla. I pita Wilfreda da uđe u kuću, na što je on rekao da ne dolazi u obzir. I znao je da će šerif sigurno da dođe kroz par dana da ih obiđe zato što će ovaj advokat prijaviti ovo policiji. Morao je da smisli način kako da zatvori taj bunar kako ne bi pronašli njeno telo. Međutim, bilo bi jako sumnjivo da zatvore bunar baš kada je tu bio advokat, tako da mu je nešto palo na pamet, što je meni bilo jako, jako teško zagledati, a to je scena gde oni vuku kao kravu kako bi upala u bunar i kako bi ispala scena kao da je krava upala u bunar i da su oni morali da je ubiju i da zatrpaju bunar zemlju. Međutim, kada on otvara bunar, mi vidimo
retino telo koje je u jako lošem stanju, gde počinje proces raspadanja i bukvalno je prekrivena pacovima. Bunar je pun pacova. I pacovi će biti nešto što će se pojavljivati kroz ceo ovaj film u jako uznemiravajućim scenama. Ali da, bilo je pacova i tada su dovukli kravu tu, bacili unutra i onda su zemljom napunili bunar. Dolazi šerif da proveri šta se desilo i oni mu pričaju kako je Arijeta otišla. On ulazi u kuću, gleda orman, gleda, pokazuju kako je uzela nakit, uzela novac koji imala sakriven u kući. Bilo je negde oko 200 dolara, što je u to vreme to bila ogromna suma novca. I kako veruju da je krenula pešice, da je stopirala i da je neko povezao, odveo negde, gde god da je ona završila. I priča o tome kako je on je previše začudilo zato što je ona od uvek želela da živi u gradu, nije volala i paramski život i da je pričao o tome da želi da ode odavde. Također su podelili priču da im je krava upala u bunar, da su morali da je zatrpaju, da želi da ode da vidi, on je rekao ne, nema potrebe i otišao. Rekao kako ne bi ni došao da ovaj advokat nije počeo da priča o tome i bio je njegov posao da dođe tu da ih obiđe, iako je znao da oni nisu imali nikakve veze sa tim, da je Rijeta sama otišla. Njih dvojica, Wilf i Henry, su se ponašali potpuno normalno. Znači, scena kako oni jedu, kako rade, kao da se apsolutno ništa nije desilo. Ovo je po Wilfovim rečima bilo jedno jako dobro leto. Shannon je sedala stalno kod njih, kuvala, spremala, starala se u kući. Njihova veza Henry i Shannon je bila odlična, iako je Shannon u jednom trenutku pričala sa Wilfom i rekla kako se on jako čudno ponaša, kako se Henry jako čudno ponaša i da je mnogo drugačiji nego što ranije bio, da je nekako uvek zamišljen. Da li je Wilf isto to primetio? Da li je primetio Henryvo čudno ponašanje? Rekao da nije, da misle da se isto ponaša, ali leto imaju puno posla, rade naporno i da je to vratno razlog zašto se možda tako ponaša. Međutim, Shannon se plašila kako se njemu možda sviđa neka druga devojka iz njihovog odeljenja, kako se plaši da se možda Henry zaljubi u drugu devojku. Wilf je uveruje da je ona jedina devojka u Henryovom životu i da nema o čemu da se brine. Te noći Wilfa bude zvuci krave koje muče glasno i odlazi da vidi šta se dešava i vidi pacova kako napada kravu, živu kravu. I onda shvata da je taj pacov izašao iz cevi koja ulazi u štalu i kada je stao da vidi, pošto je pacov onako kada je video Wilfa, kada ga je Wilf uplašio, pobegao nazad u cev i stao je da vidi gde je otišao pacov i onda ga je udario užasan miris, što znamo da znači da ova cev ide iz bunara gde je zakopana njegova žena i krava koji su u sad već pozamašnom procesu raspadanja, tako da je taj miris bio izuzetno strašan, tako da je on prišao toj cevi, zatim se ispovraćao i onda je shvatio da mora da zatrpa, tako da je zacementirao tu cev u nadi da će se pacovi ugušiti tamo, nemoj da drugde da odu i da će ga ostaviti na miru. Ali ono što je upropastilo taj njihov do sada savršeni život jeste da je Shannon saznala da je trudna sa 15 godina. Henry je želeo da je oženi, želeo da oni budu zajedno, da ona ima to dete. Wilf je rekao kako nemaju novca. Nemaju dovoljno novca, da on nema novca, da ih izdržava i da je za to potreban novac. Da to apsolutno nema načina da se to desi zato što prosto farmski posao nije donosio dovoljno novca. Shannonin otac bio je njihov komšija i, kao da kažemo, poslovni saradnik, to jest čovek koji je također radio na farmi sa Wilfom i zajedno su sarađivali i bili su u dobrim odnosima, iako je, kako Wilf kaže, ga je u tom trenutku mrzeo. On je imao savršenu porodicu, imao je puno novca, imao je savršenu kuću koja je bila potpuno lepo sređena, ogroman ambar koji je bio crvene boje, imao je ženu koja je pristajala na sve, koja ga je uvek slušala i koja je radila sve što je on kaže, imao je apsolutno savršen život, savršenu porodicu kakvu je Wilf uvek želeo. Došao je da posjeti Wilfa i Shannonin otac je došao da posjeti Wilfa i rekao kako ima plan. Želi da pošalje Shannon u katoličku školu u Omahi,
gde će provesti ostatak svoje trudnoće, što je bilo nekih 4-5 meseci još. Tamo će se poroditi i nakon što se porodi poslaće dete na usvajanje i onda će nakon toga da se vrati kući. Njega će to školovanje koštati i želi da traži neki procenat toga od WILF-a, što je bilo $75. Što je u to vreme, kao što je menjala, bilo dosta novca. WILF nije apsolutno imao odakle da nabavi taj novac. Ženinog oca to nije interesovalo, rekao je da mora da nabavi novac, nek se zaduži u banci, zato što je i njegov sin isto odgovoran za to dete kao i Shannon. Kada je Henry čuo, kada mu je otac rekao da će Shannon da ode u tu školu, on je bio besan. Rekao je kako želi da oni Shannon pobegnu, kako on želi to dete i želi da bude sa Shannon, počeli su da se svađaju i onda je Henry rekao kako ih je on zakleo zato što su ubili njegovu majku Rijetu i kako je on znao da postoji drugi način i postoje drugi način, mogli su to da urade na drugi način, a da se sve ovako završi, da se sve loše stvari dešavaju zbog toga što su oni uradili. Trećeg dana Henry je otišao u školu, otac mu je dao auto i nadao se da je gotova priča, da će sve biti okej. Međutim, Henry je tog dana pobegao od kuće. I WILF je ostao potpuno sam. Kada je ostao sam, počeo su da mu se vraćaju sećanja te večeri. Da ga sustiže savest i da ga sustiše osjećaj krivice zbog toga što je uradio, što je ubio svoju ženu. Došao je da ga poseti šerif koji je tražio Henry i rekao kako je bio jedan čovek koji je bio maskiran i došao da opljačka radnju, koji se poklapao s opisom Henrya i veruje da možda to bio on. Ovo je WILF-a jako pogodilo, rekao je kako Henry nije pljačkaš, da on nikada ne bi opljačkao nešto, da on tako nije vaspitan i da to sigurno nije on. Ali, kako WILF kaže, na kraju svi budu ukoćeni. Otišao je da traži novac u kući u nadi da je njegova žena zapravo sakrila novac negde i pretraživala je sve njene stvari i gurnuo je ruku u gornji deo ormana kad ga je ujeo pacov. On ga je ubio, bukvalno ga je nogom izgazio kao bubu i ubio pacova. Vraća se scena njega kako sedi za stolom i piše to priznanje, znači bukvalno nam priča tu priču i vidimo kako se nešto dešava unutar zida, kao da nešto pokušava da prođe kroz zid. Došla je zima, život je bio jako težak, u kući je hladno, krov propadao, nema dovoljno novca da to popravi. Uzeo je zapravo zajam od banke kako bi popravio krov, ali očigledno nije uspeo u tome i zapravo skida zavoj sa ruke gde ga ujeo pacovi, ruka mu izgleda užasno. Mislim, moja prva pomisla kada sam videla da ga ujeo pacovi jeste: to su oni pacovi koji su jeli njegovu ženu. Ko zna šta nose sa sobom, kakve boleštije. Tako da sam onda znala da čim ga je ujeo da će nešto strašno se desiti njegovom rukom. Izlazi napolje, bila je ogromna oluja, sneg i pokušava da upali auto kako bi se odvezao do bolnice. Međutim, nije uspeo da ga upali i vratio se nazad unutra. Počinje da halucinira i vidi Arijetu ispred kuće. Mislim da su te halucinacije posledica ruke i toga što mu se dešavalo. Halucinira Arijetu onako u užasnom stanju kakvom je video u bunaru kada je došao da proveri šta se dešava s njenim telom. Znači pre nego što su zatvorili bunar. Ona ulazi u kuću i ide za njim, on beži, odlazi u podrum gde pada dole. I ona mu se približava i oko nje ide jedna horda pacova i kreće da mu šapuće nešto. Priča mu o tome šta se dešavalo sa Henryjem. Po njegovim rečima pričao mu je stvari koje samo mrtvi ljudi mogu da znaju. Henry je počeo, nakon što je pobegao, da nalazi način da sakupi novac, a to je radio tako što je krenuo da krade i da pljačka. Novcem koji je ukrao kupio je pištolj kojim je nastavio da pljačka, izbavio je Shannon iz škole i zajedno su pobegli. Neki njihovi zajednički snimci su me asocirali na Bonnie and Clyde, znači kao neki taj vibe gde oni zajedno idu, pljačkaju, pokušavaju da sakupe novac. Shannon je u ovom trenutku već onako pozamašno trudna i u jednom trenutku su ušli u neki lokal da opljačkaju i kada su izašli napolje čovjek je izašao sa pištoljem i krenuo da puca na njih. Upucao je Shannon u stomak. Henry pokušava da je odvede do bolnice kako bi pomogli, međutim auto staje s obzirom da je bila zima i oluja i nije mogao da pokrene nazad auto.
Oni odlaze do neke napuštene kuće u blizini i Henry pokušava da je nekako utopli, odlazi da nađe drva, da založi vatru, da nekako utopli Shannon, međutim ona ga obaveštava da je dete mrtvo, da osjeća da je mrtvo. I u jednom trenutku Henry počinje da zove Shannon, međutim Shannon je preminula. I Henry se pored nje ubija. I poslednja njihova zajednička scena je su njih dvoje kako leže jedan pored drugog. Wilf je saznao sada šta se desilo njegovom sinu i bio je jako, jako povređen time. Sljedećeg dana komšija ga vozi u bolnicu gde su mu zapravo amputirali celu šaku. Jer se verovatno ta infekcija i šta god su mu ti pacovi preneli proširilo na celu njegovu šaku. Šerif ga obaveštava o pronađenom telu, koje zapravo nije Henryjevo, već pronađeno telo žene za koju se sumnja da je Arieta, iako mi znamo da to nije ona. Ta žena je bila opljačkana i ubijena, veruju da je to Arieta, zato što je verovatno krenula da stopira, neko je stao, opljačkali su je i ubili. Par dana kasnije, nakon što su pronašli Henryjevo i Shannonino telo, poslali su Henryjevo telo vozom, ko bi stiglo do Wilfa i dok je on na stanici čekao da pokupi njegovo telo. Bilo je jedan brdo novinara i paparaco koji su ga jurili da ga pitaju, da dobiju neku ekskluzivu o tome. Šta misle o tome što se desilo Henryu i... Da, jako težak period za Wilfa. Pokazali su mu Henryjevo telo i njegovo lice je bilo potpuno uništeno. I rekli su... Pacovi su stigli do njih pre nego što smo mi došli. Pacovi. Mislim da posle ovog filma moja zgađenost pacovima je mnogo, mnogo veća nego što je ikada bila. Rekao je da ga stavio najskuplji kovče koji imaju, da on ima para, da novac nije problem. I vidimo Wilfa kako je otišao i bio u pozadini Shannonine sahrane, gde je bila puna crkva, njeni roditelji koji plaču i toliko puno ljudi. Međutim, na Henryjevoj sahrani je bio samo on. Pop i Wilf i Henryjev sanduk. A kada se okrenuo, video je Arietu i oko nje opet milion pacova. Kuća mu se apsolutno urušava, bukvalno sneg pada kroz krov koliko se urušio. I u njegovoj kući zajedno sa njim je živela krava, zato što je samo ona ostala. Međutim, sutradan je i ona preminula i morao je da ju ubije. Otišao je da razgovara sa Shannoninim ocem i on je rekao kako ga je žena ostavila. Da su oni početkom ove godine imali ženu, živu decu, srećan život, sada nemaju ništa. Samo što on barem ima dve šake za razliku od Wilfa. I rekao mu je da više nikada ne dođe kod njega, da ne želi da ga vidi ikad u životu. I to je bio kraj 1922. godine. Izgubio je farmu. Farmu je dobila ta kompanija koju je želela. Otišao je u grad, počeo da radi neke teške poslove. Dobio je problem sa alkoholom. Posetio je sva mesta na kojima Henry bio poslednjih meseci svog života. Henry je bio u pravu. Bilo je drugog načina. Ali te 1922. godine loš čovek unutar Wilfreda Jamesa je pobedio. Ostavlja pismo, on se nalazi u nekom hotelu u gradu i iza njega se pojavljuju Arieta, Henry i Shannon, koji su svi onako užasnog prizora pojedeni od pacova koji su ih napali. Henry sa sobom drži nož i kaže: "Tata, brzo će da bude." Na kraju svi budemo uhvaćeni. To je kraj filma 1922. godine. Da, ovo je film koji je probudio moju fobiju pacova, koju nisam znala da imam toliko, ali sada je definitivno imam, tako da ako želite da razvijete fobiju pacova, preporučujem da pogledate film. Film je jako mračan i mogu da vidim način pisanja Stephena Kinga u celom filmu, jako mi se sviđa kako ima kao ta naracija, Wilfa koji priča tokom cijele ove priče i mislim da je jako dobro odrađen film, sviđa mi se, verujem da je knjiga mnogo, mnogo bolja, možda budem pročitala u budućnosti, ali jako gadnih scena, tako da ako želite, ako rešite da pogledate, spremite se neke gnusne scene gde sam ja prekrivala oči zato što nisam žela da vidim te prizore.
Da. Ali film je bio jako interesantan i definitivno malo nešto drugačije za Mystery Breakdown, zato što uglavnom radim neke psihotrilere, misterije, neke takve stvari. Ovo je nešto potpuno drugačije, ali mi je bilo jako zanimljivo da malo zađem u neku drugu sferu filmova, s obzirom da mislim da ovaj ceo serijal može da ima toliko različitih žanrova koje mogu da obrađujem, neke hore, neke misterije, trilere, psihotrilere. Bukvalno imam svu slobodu ovog sveta da obrađujem razne filmove i knjige, tako da, da, ako vam se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe za moj kanal ako ćete to radi, ili uključite kad su uključite za obraženje za svaki moj novi video. I također me zapratite na Instagramu, a mi se vidimo u mom sledećem videu. Ćao!